kapitalizmu, recimo ne modernom ropstvu. Ne želimo da postanemo kao zemlje trećeg sveta u kojima radimo u poljima i fabrikama naših predaka koji su kupili multinacionalne kompanije. Zašto? Za minimalac koji svake godine sve manji i manji. Nećemo biti najjeftinija radna snaga u Evropi. Jel' tako? Tako je! Tako je! Bravo! Pa ne, čovjek stvarno govori istinu. Bravo! Ajde, brate, domaći, za šta mi idemo dobro? Šta idemo? Pa ne, zaista razmisli. Znači, mi smo nekada imali za sve domaći brend, jel tako? Za sve što si kupilo. A sada, ljubavi, i ono što mislimo da je domaći, to su kupili nekakvi stranci. Pa dobro, pa šta? Pa ništa. Pa šta misliš da uradiš povodom toga, Kevit? Mi ćemo prodati auto! Prodat ćete auto? Čujete, da, mali, da. Vidi ga, čaša. Poveljno, nešta. Poveljno. Alo, bre, šta ti je stino, ono što da prodaje moj auto? Dobro, kupit ćemo neki domaći što se proizvodi ovde, to treba da uradimo, veruj. Ali bre, domaće si normalno, ostavi me bre na miru, šta ti ima veća... Molim te, ljubavi, mi treba da prestanemo da kupujemo sve što je strano! Upravo ste, pa, majke mi. Ja ti kažem. I treba to da počnemo odmah. Tako je. Što radi? Izvoli, sine. Što radi? Što pa to mi treba? Što ti treba, bre? Ovo su sve brendirane stvari. To nije naše. Nije proizvedeno, izvini, molim te, u Leskovcu. Nego je proizvedeno, ne znam gde, u Maleziji. Te prema tome, to je strana garderoba i nećemo je nositi. Ljubavila, to je bilo 70% sniženo, mislim, sam od greota da se sad baci. Izvini, molim te, ovaj... Ne, stvarno si iskreni borac za radnička prava, nema šta. Morate prestati da nas izuzimate iz tih vaših govora. Mi apsolutno imamo jednaka prava, pa jel' tako? Tako je! Dakle, počnite da pričate o našoj deci, jel' tako? Tako je! Apsolutno je tako! Dakle, mi nismo samo mašine za proizvodnju dece, jel' tako? Tako je! Naravno da je tako. Dakle, kada dođemo na posao, ja ne želim da me pitaju kada ćete biti trudni, jel' tako? Tako je! Ne želimo da nas pitaju kada ćete biti trudni, zašto ćete biti trudni, s kim ćete biti trudni, mislim, i tako dalje, jel' tako? Tako je! Apsolutno je tako. Solidarnost među ženama, mi se moramo držati zajedno, jel' tako? Tako je! Apsolutno je tako! Apsolutno je tako! A obučena je, Bože me sačuva. Ma ja i ne bih slušao ni da je u bikiniju, mislim, iskreno. Tako je! Bože, kako divan, dečko, kako divno priča! Ćao, izvini, je li ovo protez za samohrane roditelje? Ne, ne, ovo je protiv globalizacije. Ovo nije protez za seljake, jel? Ovo je protiv uništavanja šuma. Jel? Ma ne, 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 ne. Ljudi, ja mislim da je ono pravo, da je ovo protez za Pa gore piše, bre, kupuj manje kiše peva. Peva. Manje više pevaj. A manje više pevaj, bre, ovo je protez za Euroviziju. Manje više, manje više, manje više, manje više, manje više. To su dobri ovi protez. Da nemaš nož možda sve mislim. Ne nosim četvrtkom, izvin. Ajmo, čekaj, pa idemo odavde, ukočio sam se ovde. Što, ljubavi, pa ću da čujem do kraja što da bude. Evo su kamere! I ja! Tu, kamere. Ali kako, šta se imamo, bre, ovi se još ovde nisu dogovorili zašto protestuju. Idi samo da se ne vidiš, ja da se vidim. Ali ovo... Drži me. Nalazimo se na protestu, svi ovi ljudi oko mene su danas došli ovde da bi rekli jedno veliko ne. Ne čemu, saznaćemo upravo od njih. Gospodine, zbog čega ste vi danas ovde? Mi smo ovde da kažemo ne globalizaciji i suštinski, eto da kažem, ne kapitalizmu. Samo sad. Jer male zemlje propadaju da bi se bogate zemlje bogatile. I mi se koprcamo u sobstvenom mulju, mi grcamo i mi ne možemo da izađemo na površinu. Mi smo ribe na suvom kada izađemo, shvatite me, mi smo... E, to mi radimo. To mi radimo, a zašto? Zato što plate nemamo, a trošimo da bi oni imali da žive, da putuju i tako dalje. Pa molim vas, zašto bi kupovali već napravljeno tamo negde? Zašto ne biste kupili nešto što je šiveno ovde kod nas? Zašto? E, misli da je šiveno? Ne, ti imaš marku, ti hoćeš da budeš lepa, kožna rukavice. Ali to nije u redu. Moja baka je bila krojačica i ja znam kako je ona teško živela. Razumete? Jeste vi jedan od... I samo da vam kažem. Jedite domaće, molim vas, krčamak. Popara. Zašto? Zašto jesti pice, njoke, šta ti ja znam? Svatate me? Vi ste jedan od organizatora ovog skupa. Ne, ona nije popila lek. Ma ne, bože, svašta, mi smo bili u šopingu, ima neki sniženja u tržnim centrima, bože, sačuvaj. Što sam kupila dobre cipele, italijanske i nešto ovo, vidi, od kašmira, mekano je ko duža, možete pogledati. Hvala. 50 do 70%, iskoristite, ljudi, stvarno treba iskoristiti.
To su bile neke od poruka sa ovog skupa. Ja se nadam da su vama malo jasnije, pošto meni nisu. Studio! Dozvolite da pesmom pozdravimo malu Rijanu. Da li me zajebaš? Kišobran tuge. Mala Rijana 5 godina ima. Njena muka srce cepa svima. Mama joj je umrla od side. Tatu su joj uhapsili pride. Pokidali nokte, kosu, ruke. Umro čovek od tolike muke. Mala Rijana na ulici spava. Kosa joj je tanka, tanka plava. Ocekli joj nogu zbog gangrene. E baš tako tu prolaze žene. I za vreme operacije dok se tuku nacije. I bez anestezije, govorim bez pretenzije. Gledalo me oko boje grao. Dok je neko njene pare hrao. Ja, Andrija. Šta je? Ja baš su mesi. Daj bre, moj zagor. Ja. I je stvarno grozna pojedina. Selena, samo da ispitam, tačno ovo što se... Šta pitaš, sproni se od ograda, šta ti ima me pitaš? Sproni se kad kažem. Ovo da su Rusi ušli u Moskvu, ili tačno? Anđelka, dobar dan. Da, da se šta ćete vi s ove strane? I šta ćete vi ovde? Gleda sam da piške. Mi dobili naređenje da ovde propratimo da se ovi ljudi mirno raziđu. A od koga? Šta? Od koga ste dobili naređenje? Pa ne mogu to da vam pričam, Anđelka. Da. Ali ako se ovaj skup ne završi brzo, mi stupamo u akciju, razumete? Znam li vidjeti ovog čoveka, molim vas, oni su svi bezopasni ljudi. Ma, šta pa jeste vi popričali s njim? Ne. Jeste vi čuli zašto su oni ovdje? Ne. Pa niste, znate zašto? Zato što ste izmanipulisani, Veseline. Vama manipulišu tamo neki ljudi, oni vam govore šta da osjećate, šta da mislite. Ma. I vi ste zapravo jedna ovca. I u stvari vi ste budala. Anđe. Mislim u njihovim očima. Ali u mojim očima, Veseline, vi ste jedan divan čovek. Hvala. Koji vjerojatno ima seksualnih problema. Ali nemojte da brinete, ja sam sekspert. Mogu da vam pomognem da to rešimo naravnim razgovorom. Kada? Detaljnim. Kada treba da dođem? Anđe, kad ne prelazi s druge strane ograde, bre, šta pričaš tu s tim? Sam ja rekao da si skloniš odavde, već dalje! Ti radi svoj posao, ja ću raditi moj posao. Možete mi pomognete, molim vas. Mogu, kako da ne. Opa, polako. Poslije samo da se ne pomogne. Hvala. Kako ti sve? Kaki, pa nemaj šaka jada, nemaj njih 20, kaki vodinicu, sad će ti vodinicu. Aha, da, razumijem. Evo, daj, sad će. E, ljudi, sad me zvali ovi moji. Poslaće vodene topove na vas. Aj se raziđemo, glupo da vas kvase na ovu... Glupo je, glupo je. Imate topove vi na pivo, recimo, u polucu. Aj, skloni samo Andrija, kad ti kažem ja. Pa šta se deneš ti? Ja volim ovu skupinu, volim ovu družbu, a moj brat baš slučajno radi za tu službu. Nek donesu topove, neka svuda prska. Možda jesam mala, ali sam zato drska. Dobre, dobre. Ma šta je dobro? Polako. Pa meni su rekli da sam ja zdrava. Znači, mene su oni danas pustili, meni piše napis, meni crno na bijelo da sam ja zdrava. Jesi, ti zdrav. Reci mi, da li ti imaš pečat da si ti zdrav? Mene to zna, ko si ti? Ostavi me na miru! Meni su rekli, piše, lepo piše, ne... Ajde, polazi, ajde, spusti se dole, krećemo. Ajde. Džiha! Ne! Što ne ostavila udaci, ne gaš onda. Da, prijetno. Selite, zovite i vojsku, nemojte samo topove. Sedeli smo za stolom, Anđo večer, ali kao i svako drugo večer, on uzeo velike gutlje piva i odjednom se uvatio za stomak, počeo da viče aaa i pao. A majko moja, tata, vidim tata, ja sam... Kuda je mrtav Andrija? Tata, ja sam Andrija. Nije mrtav, ljudi hrče. Ja ne želim da on umre, ljudi. Neće da umre, ljubavi, neće da umre, nemoj da bude. Šta će da bude sa nama ako on umre? Šta ćemo Anakin i ja da radimo? Ja onda moram da radim kao striptizeta po ceo dan da se skidam gola, da bismo nazvo imali od čega da živim. Nemoj da brineš, makice, slobodno, nemoj da brineš. Ja sam taj koji treba da sprovede njegov testament. Ostavio vam je od životnog osiguranja 750.000 evra. Jel?
Vuk, moj Vučina, moja dobra, ona sve misli. Pa onda ja ne moram uopšte da se bavim striptizom. Zbog para. Mogu samo iz ljubavi. Andrija, nisi zaboravio šta si obećao? Nisam. Šta sam obećao, tata? Da ćeš ako ja umrem... Nemoj, Rade, da ideš! ...ti preuzeti brigu o Anakinu, okej? Okay? Hoću, tata, hoću, preuzet ću, naravno. Znači, moraš da preuzmeš brigu o mlađem bratu, okej? Okay? Hoću, hoću, hoću. Zakuni se. Aman, čoveče, zakuni se. Zakuni se. Kunem se da ću ja da preuzmem brigu o Anakinu kao da si ti tu. Ne, ne, kao da si... Moraš mnogo bolje. Dakle, on ti je brat. I to nije sve. Tu je i Marija. Ako ja umrem, moraš da mi se zakuneš da ćeš pored Anakina da zbrineš Mariju u svakom pogledu. Hoću, tata. Dobro, Radince. Ja moram baš u svakom pogledu, tako? Ovo mi je otac, bre. Moram da ispunim njegovu poslednju želju. Što mi umre tu, a da ja ne uradim to. Sram te bilo. Tata, ispunit ću sve tvoje želje i opslužit ću Mariju u svakom smislu u kom si ti hteo. Sram te bilo. Hvala ti, Andrija. E, vidiš, to ti je taj trenutak baš kad je Radence uzeo gutlje piva, ovo je kad se uhvatio za stomak, ovo kad je viknuo i ovo kad je palo. E, dobro, ovo sam ti ja sada na Šipki, to kad sam bila u Tutinu. Mislim, može se kaže i Šipki i Šipci, zato što su ti to dueli. To se tako kaže u gramatiki. Imaš duele, znači kad možda kažeš jednu reč i ovako i onako. E, u svakom slučaju. Ovde, Anđe... Dobro, molim vas, moram da popričam sa tatom. Znaš, kakav sam ovde aplauz dobila? Gde? A, čekaj, treba biti realan i skroman. E, lepa padinska skela. To je bilo ludilo. Anđelka, molim te, izvedi je napolje. Da, da, nismo tu, nismo tu. Tata. Tata, možda je ovo naš poslednji razgovor i ja hoću nešto ti priznam. Kaži, kaži. Jel se sećaš ti onog tvog kupea, onog sportskog automobila koji si uvezao iz Amerike, što si ga obožavao? Da. A neko ga je slučajno zapalio? Da. Ja sam ga zapalio, tata. Pa znam to, da. Stvarno znaš? Da, a moram i ja tebi nešto priznam. Jer se sećaš ti one male, slatke plavuše, ono što ti je bila devojka, koliko si imao, 19 godina, mislim. Nadežda? E, da. Pa šta s njom? Ja sam je zapalio, mislim, ja sam je, ono, razumeš? Spavao si sa mojom devojkom, pa ona bre nije spavala ni sa mnom. E pa, nije htjela ni sa mnom, ali će bi onda platio 250 maraka, pa je pristao. Znači, spavao si s mojom devojkom, koju ni ja još nisam bio palio, pa sram te bilo. Pa kad si tvrdo loviš, šta ja ti radim? Slekaj, ja moram i tebi još nešto da priznam. Ajde, ajde. Se sećaš kad je deda umro i stavio amanet da ga sahraniš sa mobilnim telefonom? Ja sam upao u kapelu, uzeo telefon i poslao ti poruku. Sine, ne zaboravite mi sutra punjač. Tata, i pored svega što smo priznali jedan drugom, ja hoću da ti kažem da te volim i da sam ponosan na tebe. Ozbiljno. Jesi me ostavio kad sam bio mali i bio sam ljut na tebe dugo godina, ali hoću ti kažem da evo u ovom trenutku ti opraštam. Ja sam te i posmatrao u posljednje vreme i ti si jedan čovek stvarno koji ima petlju i koji se borio kroz život i živi svoj život onako kako želi. I hoću ti kažem da ipak na neki čudan način se dobro brineš o Anakinu. I hteo bih da ti kažem da te volim i da bih želeo da ti tu svoju ljubav pokažem na neki način pre nego što umreš. Lepo, sine, hvala ti. A što ne bi počeo tako što ćeš mi grisnuti nokti na nogama? Evo, uzmem. Anđel, kaj je ti? Pa ti si zadužena za taj reon. Ja sam sin, ja sam zadužen za srce. Ti si snajka, ti si zadužena za nokte. Izvoli. A Marija mi se zagubila negde, kaže da je neka koleginica, leži tu, pala s nekih grede, pa možda da je nađem bolje. Neka, samo ti sedi, snaći će se ona sama. Hoćeš desnu ili levu, tata?
Kako tebi više odgovara, Enzo? Pa gde su veći? Tu su. Ej! Nisam bila u gradu, tek sad sam primila tvoje poruke. Šta se desilo? Niko ne zna. Ćao. Ne znam, ništa ne znam da nam kažu, još uvijek ne znam ni šta mu je. Jel spava? Da, spava pa se probudi. Da. Pa onda nešto priča, pa bespala. Sad, evo, 4 sata, ni reči. Stvarno? Majke mi, ne znam da se nije šlogirao umeđu nema. Ćuti, pomori se s mesta, Pepe, ali pričao je Andrija s njim. Pričao? Yes. A o čemu ste pričali? Ma ništa, onako nešto. Pa kaže o ljubavi, o čemu ste pričali. Ma da pusti, bre, šta ti se stavala, bre? Rekao je ocu da ga voli. Stvarno? Da mu oprašta sve. To si rekao. A nije, bre, sam htio da ga isprovociram da kaže nešto. A si ga isprovocirao? Ne! Dobro. Ako umre, njegov džip je moj. A? To ne dolazi u obzir. E, matori, prevarante, uvidi. A ti si, bre, bestidan čovek, bre. Sram te bilo. Mi nije mu dobro, pa ne znam da ste tako. Pa sram, bre, ne, bre. Da den za odmah. Šta mi u redu? Marija, dušo, dođi, polako se, hajde polako, dođi. Ne, Marija, divna si danas. Šta je bilo? Lepo izgledaš, što ti je lepa ta haljina, vidi tvoja kosa. Marija, jao, Marija, čekaj, volim. Andrija, ljubavi! Volim te, Marija, volim te. Ljubavi! Njemu nije dobro, znaš? Šta je bilo? On je u nekom delirium, on mene zove Marija, vata me posisama po grudima, razumeš, Marija. Ljubavi? Ide, zove sestru. O Bože, nije mu dobro, muca! Sestro! Slušaj me, dobro drtino, mator. Ako još jednom bipneš sise moje devojke, nabiću ti kateter na suvoje ščula. Dobre, dobre. Pa kako tako nema smisla za humor, bre? Sram te bilo! Pa šalio sam se, bre. Pa ti, znao sam da nije Marija, da je Anđelka. Sestro, kateter! Ajde. Pije, šta ćeš ti meni na slančicu? Andrija, bre. Ljudi, pričao sam s doktorom. Ej, šta kaže? Kaže da si bila odlična u Tutinu, gledote. Gledao me u Tutinu, doktor! Rekao je za njega da nije ništa strašno. Da je bio samo napad, bolni napad pankreasa. Pa nikoga nije napao. Sunce, vidi, jesam li napolju, molim te. I ono što sam također hteo da kažem jeste da ništa nemojte da se brinete, bit će on apsolutno dobro, samo mora da odmara. Pa daj, hvala Bogu, više, cijela dana nisam pustio. Jel moguće, bre, ćeš da zapališ, bre, cigaru, bre, u bolničkoj sobi? Bogu, dobro mi je sad mi je dobro. Nego, Andrija, teo sam te pitam nešto, molim te. Da li bi mogo da mi donesi je viski? Jao. Ajde, Andri. Ajde, molim te. Trebalo sam. Ukucajte pin. Anđelka, bre, opet nema toalet papira tamo, bre. Me čuješ ti, nema toalet papira, bre? Nemam vremena, se vadim sad toalet papira, imam preče posla. A što se ja tamo zapiram ko da živim u Indiji, to nema veze, jel? Ta-na-na. Šta ti je to? Novi telefon. Nemo da me zezeš? Da. Otkud ti novi telefon, što si kupila? Treba mi. Zašto? Za novi posao. Jel, koji? Da. Ljubavi, prijavila sam se sama i odabrali su mene od svih ljudi. Znaš koliko ih je bilo? Zašto? Od danas, Anđelka, sekspert, drago mi je. Sekspert, šta ti je to? Šta ti je sekspert? Za ljude koji imaju problema i treba im savjet iz oblasti seksualnog života, oni pozovu mene i onda ja im pomognem, posavjetujem, rešim problem. Mislim, zavisi od slučaja do slučaja. Ti im rešiš problem. Nijok, nego ko im reši problem? Ajde, nemoj da mi zezraš. Otiš da mi pomogneš, please. Kako? Da vežbamo malo. Znači, uzmeš i pozoveš me sada i onda mi kao izmisliš neki problem, a ja ću da probam da ti ga rešim. Ajde, molim te, pa ne mogu sad tek tako. Ajde, okreći 08-10-222-222. Znači, smisliš nešto što kod nebi. Pa javi se, dem te. Halo, dobar dan, sekspert Anđelka na vezi. Halo,
ovde Milutin. Dobar dan, Milutine. Recite mi kako mogu da vam pomognem. Najpre da čujemo neke vaše generalije. Koliko imate godina? 72. U redu, Milutine. Recite mi šta vas muči u vašoj 72. godini? Pokvario mi se traktor. Ali nisam zato zvao. Zvao sam zato što imam određene probleme sa ženom. Dobro, recite mi koji su to problemi? Pa recimo, ona meni kaže da hoće da vodi ljubav na različitim raznim mestima. Recimo, hoće da vodi ljubav negde van kuće, u dvorištu. Jednom me tako popela na drvo i onda smo na grani vodili ljubav, znate, ki dva goluba. Na grani, u redu, razumela sam. A onda sam jednom sedeo s njom u restoranu, pa sam joj ja rekao i predložio da idemo negde napolje, a ona me onda gađala nekim kišobranom i rekla mi da ona to neće, da sam ja nekulturan. Dobro. A onda posle toga, recimo, ležimo u krevetu, onda ja njoj kažem, hajde da vodimo ljubav, ona kaže, pa ne može to tako, kao, ajde prvo da pričamo, kaže, i da se malo mazimo. I onda ja šta ću pričam, ću mi mazim 4 sata dok napokon, znate, ne dođe da, do da, razmjene tečnosti. A onda, posle toga, recimo, ja krenem s njom da pričam i da se mazim, misleći da ona to voli, on meni kaže, šta ti kaže, šta se maziš, šta ono, kaže, skidaj se, kaže, navali. Kaže, ne znam... Dobro, izvinite, molim vas. Andrija, če? Mislim, stvarno ne možeš da mi pričaš o našem seksualnom životu, brate, ili treba mi nekakav sad faktor iznenađenja, kapiraš, iznenadi me, šta mi pričaš o nama, ko ja sve to znam. Dobro, znači, ajde onda do početka. Ako zove pa ono, prekinula sam veze. Ajde, okej, okay, ajde, ajde do početka, evo sad. Dobar dan, sekspert, Anđelka, kako mogu da vam pomognem? Meni je sad popravljen traktor, ali imam isto problem sa ženom. Kažite. Pa isti što sam rekao. Molim? Palim te golim. Da, sve sam razumela, Đorđe, u redu je. Slušajte ovako, moram samo da vam, za početak da vas upozorim. Dakle, čim vam krene taj svrab ili osip, šta je već u predelu anusa ili prepone? Izvinite, imam nekakve smetnje. Halo, da li se čujemo? Dakle, hoću da vam kažem da morate odmah da prekinete sve seksualne odnose u tom trenutku. Razumete me? Tako je. E sad recite mi, ili imate nekakve vidne ožiljke, tipa neke ogrebotine, šugu neku, primećujete nešto? Dobro, da. Okej, okay. Sad u odnosu na to, mislim, ja nisam doktor, u tom smislu ne mogu da vam dam tačnu dijagnozu, ali po ovom što ste mi rekli, meni se čini da to može da bude herpes, moguće sifilis, mislim sad, ne daj Bože, ali vrlo je moguće, iz ličnog iskustva vam kažem da na kraju budu buve. Mislim, realno. Tako je. Tako je. E sad, šta hoću da vas pitam? Uzmite, proverite sad kako to izgleda. Tako je. Mislim, ta krasta. Jer je kao krasta u smislu nekakve pite, recimo, pakora od pite, onako da krcka pod zubima, tako je. A gnoji? O! Pa ništa, onda nemate brigu. Ma hajde! Ne, čim gnoji, znači to će da izbaci sve samo, prosto drenirat će se i to je u redu. Ma da, to je nešto prolazno. Nema na čemu, Đorđe. Tu sam da pomognem, vaš sekspert Anđa. Prijetno. Pa ljubavi, previše jedeš slatko, naravno će ti se smuči, Bože. Ne, mislim da nije neophodno da kažete partneru sve svoje fantazije. Aha, možemo na ti, naravno, okej. Okay. Šta hoću da kažem, mislim, neke fantazije, mislim, prosto rečeno, treba da ostanu samo tvoja stvar. Jel' tako? Dakle, nema potrebe da bilo ko zna nešto što u tvojoj mašti, u tvojoj glavi treba da se rasplamsava i razbuktava i da tebe čini srećno. Shvataš? A pritom znaš kakvi su muškarci. Mislim, ako im sve kažeš, povredit ćeš ih. Tako je. E sad, s druge strane, potpuno druga stvar, da kad ti treba da mu kažeš jasno i glasno koju pozu voliš, gde to voliš da radiš. Tako je, normalno. Eto. Eto, pa jednostavno je, da. Nema na čemu. Zdravo. Znači, ti misliš da mi ne treba da razgovaramo o našim fantazijama? Ne. Neke stvari zaista treba da ostanu tvoje i samo tvoje. Znači, ako imam fantaziju da spavam sa 15 različitih žena, tebi to neće da smeta. Andreja, zašto mi to pričaš? Pa upravo sam ti rekla da to treba da bude tvoja stvar. Zato što ja znam koja je tvoja fantazija. Super, otkud ti znaš koja je moja fantazija? Da ideš ka nebu, u balonu i vodiš tu ljubav sa Leonardo DiCaprio. Otkud ti to znaš? Ne. Šta, ili sam opet pričala dok sam spavala? Nije. Pa da li nije u redu, brate mili, rekao sam ti već nemoj da me slušaš dok spavam. Vidi, ako mi zabranjuješ da te slušam dok spavaš, onda ne moram da te slušam nikad si budna, jel' tako? Imamo dogovor.
Eto, bravo. Hoćeš da vidiš ovo, molim se. Kad me čuješ? Andrija, bre. Bože, šta je se čuo? Halo? Da, seksualni pomoćnik ovde, izvolite. Recite, Slobodno. A šta, gospođice, kakav problem imate? Da povećate zadovoljstvo sa kondomom? Kako da ne, nema problema. Upravo jedna najnovija stvar koja je došla iz Njujorka, znate. Jeste se pripremili, imate papirologu? Nema, nekakav problem. Slobodno, samo sedite. Evo, ako zapišete sa sledeću stvar. Uzmete svom momku njegov produžetak, repić, organ, kako ga zovete, gljivicu, nebitno. Uzmete, stavite kondomaju, lepo, tako je. Recite mi kad ga dirate dole, jel stavljate maslinovo ulje na ruke da klizi? U maslinovom ulju, obavezno ruke u maslinovom ulju, nemojte da, jer ono je, jest, i manje ima holesterola. Znači, uzmete ga dole za pampurčić i onda lepo ga namažete medom. Verujte, medom i onda umočite u mleko. Ste čuli nekad ono kaže ko med i mleko? To vam je zbog toga. To vam je to. Znači u med pa u mleko, a on će onda klizi lepo, to lepo. I onda ga takvog, medomleknog, što bi se reklo, jeli, stavite u perje neko. E, ali imam ja još nešto bolje. Recimo što sam ja doradio, u prezlu. Vidit ćete, to se zove pohovani pimpek. To je došlo takav, jeste mi preuzeli. Znači, takav fino uzmete, lepo, i onda vidjet ćete, ide ko šmigla. Ne brinite ništa, bit će sve. Kako se zovem ja? Anđelka, ja sam pogrešan broj. Ništa, prijatno. Šta je bilo, ko je znao? Ništa, kaže pogrešan broj. Bol prilikom, kaže, duboke penetracije. Da, ovako, onda je bolje od pozadi. Da, ali ne nasloniti se sad na, ne znam, ruke i kolena. Ne, nego na nešto drugo. Da, ali zato što je, dakle, zato što je tada klitoris mnogo osjetljiviji. Jo, mama, stvarno više ne mogu slušam detalje, znaš? Aj, molim te, pa ne mogu, brate mili. Dobra, ajde, kažem. Pa ništa, moraš da mu ga... Tačno, brate. Pa do kraja, pa nego. Ali da izvadi protezu, reci. A možda da probaš da izvadiš protezu? Pa o čemu misliš, luda ženo? Da se zadaviš tu? Ajde, nemoj da mi sekiraš. Ajde, ćao. Anđelka, ništa gadnije. U životu nisam čuo. Što je ljubavi? Šta je? Čitaš nešto? Odakle mi broj ovaj uopšte? Okej. U principu je jednostavno. Dakle, zaista nema niče komplikovano. Mislim da ćemo vrlo lako rešiti to. Važi, jesi spreman? Slušaj me. Dakle, to ti se praktično nalazi, kako da kažem, na vrhu čarobnog brega. Da. Ali, ne pričam ti ja s polja. O unutrašnjosti pričam. Da. Razumeš? Šta? Pa kako da ti sad objasnim kako koliko je veliko? Pa mislim, u principu to zavisi. Eto da kažemo, zavisi od devojke do devojke. Mislim, i od građe i od svega. Tako je. Jeste. E sad, stigli smo dotle. Bravo, to je dobro. I sad ideš još napred malo. Još malo napred, tako je. Ne skrećeš, čoveče, negde samo pravo idi. U pravcu pupka, eto tu. Jo, Bože, čoveče. Dobro, slušaj me. U tom pravcu, kad budeš naišao na nešto što ti je kao... Ležeći policajac. Čekaj, ne prekidaj me. Ne krug, ljubavi, sine. Ne krug. Ne, nego kao nekakvo dugmence, na primjer. Eto, tako nekako. Nema nikako dugme.
Dobro. Jel gledaš ti fudbal? Sigurno gledaš kikiriki. Znači, to ti je kao neki mali kikiriki. Svataš me? Samo je bez ljuski, nemoj da otvaraš ništa da povredi ženu, jel me čuješ? Okej, okay. Jesmo ga našli? Hvala Bogu. Super. Nema na čemu. Ćao. Au, brate mili. Neverovatno. Sekspert Anđelka, izvolite. Kaži, sine. Slušaj, dečko, ako do sad nisi našao, stvarno nema potrebe da ga tražiš. Veruj mi na reč. Tako ti je kako ti je. Bože. Neverovatno. Neverovatno. Vaš sekspert Anđelka, ostanite na vezi, molim vas. Da li me čujete? Halo? Halo? Gospođo? Da. Mogu li da ti izložim svoj problem? Naravno, izloži mi svoj problem. Dobro. Nisam ni previše debeo, ne izgledam baš dobro, ali imam, kako bih rekao, bespotrebno veliki, znate. Da. Dobro, i kakav vam to probleme stvara? Pa, ogromno mi je to, znate, od dole. Uvećano je. Uf. Da. A kažete mi, su vam i ostali organi uvećeni? Ne, samo mi je veliki penis, da izvinete. Pa dobro. I šta vam to onda pravi neke probleme? Pa razne. Naprimjer, kad odam na bazen, svi gledaju u mene, u njega, mislim. Da, mogu misliti. Pa zaista je tako. Da. Pa, okej. Mislim, taj problem ume da bude ozbiljan, naravno. Zato ću vam ja predložiti jedno ozbiljno rešenje, a to je da ga potkršete. Molim? Ili još možda bolje da ga vežete u čvor, onda će se tako smanjiti. Ili znate šta? Pa možda je najbolje da se vi zaposlite u cirkusu. Gospođo, pa ja vam se poveravam ovde. Vam li tako? Da, samo nastavite mi se poveravati. Vi ste meni posmenate, jeli? Šta se dernjete, čovjek, šta si mu rekla? Gospođo! Šta radiš ovdje? Žalite se za ovo. Ne kažem vama. Šta ne? Pa šta radiš, sad sam pričala, gdje ti telefon? Šta ne? Ne kažem vama, gospodine, ostavite na vezi, molim vas. Gospođo! Izvinite, smetnja, greška. Ti si kriv! Ti si kriv, s tobom sam do sad pričala, bre! Kreće mi otkaz zbog tebe, svinjo jedno, što me gledaš? Što je dobro? Kako ste mi na viru, izađi napolje! Izađi napolje!